puno mi je srce što danas u Novom Sadu gostuje Bob Živković i naravno zato što ste se odazvali u takvom broju. Ja sam to znao da on ima puno fanova u Novom Sadu i zato sam ga i pozvao. Želim da vam kažem da sa Bobom Živkovićem se znam jako dugo. Radili smo u agenciji Sači i Sači u Beogradu još davni 90. godina i očekivao sam naravno da se odazove mom pozivu, što je i učinio, ali ono što me je jako iznenadilo jeste da Novosađani nisu imali prilike da ga ugoste dugo, dugo vremena. Rekao mi je da je bio dva puta u Novom Sadu na kratko i da ništa nije skoro zapamtio, što će i on da vam kaže, a prvi put sam ga danas ugostio na Novosadskoj tvrđavi, gde ja imam atelje, galeriju, gde i vas pozivam, naravno da mi dođete u goste i možda je to i jedini razlog zašto smo malo zakasnili, jer nam je bilo malo vremena za druženje, onoliko vremena koliko se nismo videli od 90. godina. Ja sam vam donao sada ekskluzivno nešto da vam pokažem, bliže ćete to videti kada budete prišli ovome stolu, jer nemam na video BIM-u, nešto što smo mi zajednički, da tako kažem, proživeli 90. godina, kada smo radili u Sači i Sači, bili smo zajedno u Karađorđevu 90. godina, to je, znate, ono vojno odmaralište Tita, gde je prvi put neko ušao u ono vreme, a to su bili Dragan Sakan, Sači i Sači i oni koji su radili u ono vreme. Ovo je jedna luda šestospratnica koju je nacrtao Bob Živković u ono vreme. Kada budete prišli bliže, vidjet ćete šta je on sve tu nacrtao. A zapravo, ta zgrada u Hilandarskoj broj 14 u Beogradu je jedina zgrada koja je ostala još mala, da tako kažem. Sve ostale zgrade su sada porasle okolo, jedino ova zgrada o kojoj hoću na trenutak, eto i da pričamo i o tome, na početku jeste ova luda šestospratnica koju je moj današnji gost, Bob Živković, nacrtao. Dobro veče, Bobe. Dobro veče. Hvala što si došao u Novi Sad. Kao što vidiš, imaš puno fanova ovde i vredelo je da se dislociraš i da vidiš i Novosadsku tvrđavu danas. Ajde da krenemo od tih tvojih samih početaka. U tvojoj biografiji, evo, idemo dalje, našli smo da si rođen u Pirotu, je tako? Jesam. Da. I da si posle završio akademiju... Nisam rođen. Da? Moj život je počeo ludački, ja sam već živeo u Beogradu, to jest moji roditelji su živeli u Beogradu, moj otac je spakovao moju majku na autobusu, odveo do Pirota, da se ja rodim, živao sam dve nedelje u Pirotu i onda me vratili nazad, samo da bi bio Piroćanac. I onda su to istu kletvu ponovili na moje sestri, onda su odveli za majku kada je trebalo poroditi sa sestrom, opet na dve nedelje do Pirota da budemo Piroćanci i opet nas vratili. Tako sam ja u stvari rođen između Novog Beograda i Zemuna na Međi. Ja sebe osjećam novobeograđanin kod starog Merkatora. I kako je tvoj život dalje išao u Beogradu? Sam psihijatar ili likovni? Pa, šta? To ima to priča. Nije, to je moja majka...
kad krenem negde, ona ima za mene molbu, molim te da pričaš o trojci iz likovnog i nemoj pričaš o hemoroidima. O hemoroidima neću za sada, ali trojka iz likovnog je moje detinjstvo. Rastao sam tu na Novom Beogradu i to je bilo vreme kad se to prvo nije postalo zanimanje ilustratora, a ni stripovi su bile najjeftinija moguća zabava. Ja sam nekako od rođenja se na to orijentisao i nikad mi nije palo pametni da budem ni umetnik, ali ni bilo nešto drugo nego stripađija. Meni je svo vreme bio i strip ilustracija jedini cilj, tako da sam iz likovnog imao trojku jer sam stripađija, imao sam trojku iz matematike jer crtam stripove, imao sam trojku iz srpskog, imao sam trojku iz svih predmeta. Tako da ga ne pamtim po dobrome i čekao sam prvu nagradu u životu da se vratim do škole i da stojim ispred kabineta i otplačem, eto ti na mojoj profesorki. Pamtim jedino njoj od svih profesora, pamtim ime, neću ga izgovoriti, ali onako po tome koliko me bolelo to što mi daje trojke. Ali koja je to prva nagrada? Bilo je posle mnogo tih drugih značajnijih nagrada? Uvek nakon gostovanja prođe bar dva dana moje sekiracije, što si cinkario i što si rekao sve to ljudima. Prva nagrada je na sajmu knjiga za Zavod za udžbenike bila nagrada, to je moje drugo delo u životu, tri sam kupio, drugo sam kupio za tu nagradu, užasno sretan što sam dobio nagradu i nisam mogao shvatiti da sam dobio, da je moja knjiga najbolja na sajmu i kupimo delo i dođem i užasno sam bio pred nervnim slovom od sreće, sav ushićen i sav strepto i naravno to kad imaš 200 kila i stojiš i vibriraš onda pre te primete. I onda je direktor Zavoda za udžbenike prišao i rekao šta vi radite tu? Ja sam rekao pa ja sam dobio nagradu. On kaže pa niste vi dobili nagradu, dobili taj ta knjiga. Pa da, da, za ilustracije. Pa da, ne možete vi da primite jer vi niste autor, vi ste produkcija, vi ste samo crtač, nego tekstopisac treba. Pa da li nagrada je za crteže? I dalje tekstopisac. Tako da, moju prvu nagradu se nisam dobio, ali nisam primio nikada, to neka žena ima negde kod sebe. Da, to smo danas pričali da kasnije i u agencijama to isti taj slučaj, kada nas kao kreativce stavljaju u drugi plan i neko drugi dobija ta priznanja. U mojoj struci postoji moguće da sam ja prvi, kod nas prvi ilustrator koji se ugurao na naslovnu stranu. Ja prosto više ne znam kad se zainatim, a kada sam prirodno toliko nametljiv. Meni je bilo logično da budem u slikovnici na naslovnoj strani, to ako već slikovnica, ako slikaš, onda je valjda si autor, ne može da bude, da ti ignoriš. Tako da, a pošto ja još uvek radim za sebe, onda ili će biti po mom ili neće biti, tako da sam nekako se izborio da me priznaju. Da, ti si se izborio da radiš za sebe i od samog početka radiš ono što ti voliš, ili će biti ili neće biti tako, je li tako? Za sada je tako. To je jedin način na koji funkcionira. Mene ljudi iznenade, ja još uvek ne mogu da shvatim da postoji bilo ko ko to gleda osim mene, tako da mislim da mi jedan prijatelj tako rekao, potpuno očajan mojom glupošću, pa ko kupuje te knjige, nikad nisam o tome razmišljao, nego ja radim zato što je to meni zadatak i što je to moj odgovor, prosto ne mogu da prećutim, a nekako i ti izdavači, a i publika dođu posle sami po sebi. Tebi fali nešto. Fali struja, vidim da nije utaknuto tamo gde treba. Kada si dobio te prve nagrade, onda su krenule neke druge nagrade i moje mišljenje kao tvoj kolega jeste da nisi ih dobio dovoljno puno, onoliko koliko zavređuješ. Mislim da tvoja produkcija je ogromna, da možda neke stvari nisu ostale primetne od strane nekih žirija, da tako kažem, koje su vrednovale te knjige. Ne, ne, ne. Ne misliš tako? Ne, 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 ne. Nekada, prvo sam, privatno smo imali i razgovor o tome zašto nisam u Novom Sadu izlagao. Postojala su vremena u kojima
neko negde u nekom kulturnom centru, da li smo to da pričam, će biti izbačeno na početku, u nekom kulturnom centru neko odlučuje čija će izložba biti. I onda se zavisi od tih osoba da li se odlučuje da bude tvoja izložba ili njihove tetke. To isto važi i za izdavače da će ilustrovati ti ili njihova tetka. Kad daju nagradu, onda odlučuje da će njihova tetka dobiti nagradu ili ti. Sad sam ubeđen da 99% nagrada svih na onim sajmovima knjiga se dodeljuju po nekom političkoj ili ne znam kojoj liniji, ko ti zaslužio, ko ih je zadužio i ostalo. Ali to vreme je prošlo. Prvo, ne treba ti ni izložba, ne treba, kako kažem, ja izlažem u Novom Sadu stalno. Mislim da na Fejsu više od polovina prijatelja su iz Novog Sada. Tako da ja nemam potrebe da budem u Novom Sadu, ja sam u svakoj od njihovih kuće na internetu. Tako da ti i to, a to važi i za knjige sada. Ranije, kada uradiš knjigu, to vidi 800 ljudi knjigu. Ako bi radio privatnu ilustraciju, vidiš ti, ko ti uđe u dnevnu sobu, vidi ilustracije koje sam tebi uradio. Sada, kada postoji internet, si mnogo dostupniji i opet nagrada bi značila mogućnost da te promolišu negde da te neko vidi. Meni više nagrada ne treba jer ljudi dolaze sami na Face i gledaju bez da moraju da plate i bez da čekaju da neko te osudi ili nagrade ili ti čestita. Tako da sada dosta, nemam predstavu, nagrade su nebitne. Da, ali evo, gledam u tvoju biografiju i sada, naravno, ovaj, mislim da ovde bi trebalo sada da... U biografiji da... piše da sam jedino ja i Branko Ćopić. Znate, Bobe, jedino ste vi i Branko Ćopić dobili 5 nevena. A on je umro, pa je glupo da vi dobijete 6. Ako se povampiri, ja ću dobiti još, ali dotle moram čekam, onak, ili da umrem i ja. Pa da, te dve stvari, nije red da ga preteknem. Tako da... Biće. Biće. Da se vratimo u Sači i Sači, radio si ilustracije za razne kampanje, njihove koje su dobijali vrhunske nagrade, naravno, i nikad nije Bob Živković bio onaj kreativac koji je poneo tu nagradu, nego je agencija to radila. Ali, evo, baš na ekranu imamo Vrt dobre nade. To je onaj znak zoološkog vrta iz Beogradskog zoološkog vrta, ona dva prsta. Pažljivo to slušam. Ja imam kuma koji živi da bi me zafrkavao za razne stvari. Jedna od tih stvari je da sam se ja kleo kao klinac, ako ne budem slavan do 30. godine, ja ću da se ubijem, a zato što se ja sad mnogo sekiram, zato što imam užasan problem jer mi ljudi persiraju. A persiraju ti zbog nagrada i zbog slave i zbog tog imena koji piše ispod Bob Živković. Ako budeš rekao da je Bob Živković radio Vrt dobre nade, opet će pričati neko dete, ja ne mogu da vam se obratim sa ti, glupo mi, ja vas poštujem i tako dalje, i opet gubiš prijatelje, a dobiješ te obožavatelje, što nije dobro. Tako da nije to veliki gubitak kad te ne potpišu, ti radiš za sebe i izazov je za tebe i radost je moja, a to da li je neko potpisao i ko je sebi to pripisao i da li neko se time hvali, to je njegov problem. Ti radiš zato što si kreativac, a ne da bi bio poznat. Slava je, nije najsrećniji aspekt rada. Ti ne možeš da radiš zbog slave, radiš zbog toga što ti je to izazov i radiš zato što si za to stvoren i zato što si glup za sve drugo. A slava dođe kao nus produkt, nije cilj, nije nagrada. Ništa komplikovanije nema od tog DVD-a. Želo bi ipak da se vratimo radovima. Dobro. Biografija je jedan deo koji sam hteo da prođem, da neke činjenice, ono što kaže, piše u tvojoj biografiji, ali najvažniji su radovi koje pamtimo svi, pa i mnoga deca koja su naravno rasla i porasla uz tvoje radove. Ovde ćemo naravno da utišemo malo muziku, pa ćemo da pratimo tvoje ilustracije koje ima na pretek. Rekao si mi da
u tvom USB-u koji držiš u džepu, imaš preko 5000... 15000. 15000 ilustracija. Ja mislim da nema produktivnijeg ilustratora, ne samo kod nas, nego i šire u svetu. Zato se nisam oženio, zato ne znam vozim kola, zato nisam nikad u životu bio na utakmici, zato nisam gledao ni jednu fudbalsku utakmicu u televiziji, zato ne znam da skuvam ručak, zato ne znam da zamenim sijalicu, zato ne znam kako se menjaju sigurači. Dok se sve to radi, ja sam samo crto. Pa eto, verovatno znaš kako... Ne znam. Sa ovom kasom na pustom otvoru se spasao Dajkula. Da. To je priča o bogatstvu. Džabe ti pare. Da. Imaš vrlo karakteristične likove od ovih ujni, tetki, strina... Skloni su to, što ti žele? Ne, ni taj, ni taj, vrti. Hvala. Na Wikipediji piše... Poznati beogradski ilustrator koji crta likove sa bradavicama i dlakama. To je strašno kad ti to bude zaključak u šta si radi u životu, crtao sam bradavice. Pa nešto je zakačano za te bradavice, aman za man ljudi. Ovo su neki verovatno početci, tik-tak, baš tako piše u... U tom trenutku sam već... Mislim da sam imao 7 nagrada i 10 godina sam bio izabran za najmorbidnijeg ilustratora na eks-jugoslovenskim prostorima. Imao prvu izložbu Leševa u Zagrebu. Sve, to tadašnje vreme, moja devojka reka, kaže, ti nisi sposoban nacrtati ništa što nije mrtvo, ili silovano, ili oba. I onda je ona rekla... Šta kaže? Jer za mene. Za tebe. Kaže, da li putuješ večer za Beograd? Javi se čoveku. U to vreme sam bio, već 10 godina sam bio u naučnoj fantastici, crtao horor i SF i onda je ona rekla, sam nesposoban da nacrtam bilo šta, izvini, a šta je tebi to što bi ja trebao crtam, ajde probaj da uradiš nešto za decu. I ona je nakon fakulteta otišla u dečje novine i počela radi za... tik-tak i za Zeku, i onda više iz izazova da bi pokazao da nisam nesposoban, sam pristao da uđem unutra i od tada crtam za klince. Ja lično mislim da je potpuno svejedno koji zadatak, u stvari izazov u tome te iznenade, svaki put sa nekom novom temom i dosadno je kad crtaš dva puta isto, a i kad ti kažu da li ti možeš ovo da nacrtaš, onda u stvari prvo se ja sam zapitam, iznenadim, iznerviram, nasekiram, uplašim, a onda sedneš i radiš. Negde si izjavio da su tvoji ti izdavači sretniji kad im doneseš radove nego kad im ti odneseš, pa su prezadovoljni. Da li je to tačno? Mislim da si ponudio oba ili, kad im odneseš ili kad im odneseš. Da, kad im odneseš. Pa zato što ih zabavljamo. Da. Ali sada, da li si ti više zadovoljen ili su oni više zadovoljni? Ma oni, pa... Tepe zovem. U principu se isto radujemo. Ja ne mogu da budem nezadovoljan, jer to radim za sebe i mene je sramota da predam nešto sa čim ja nisam zadovoljan. Dugo vremena sam bacao svoje stare radove plašeći se da neko ne vidi šta sam crtao prošle godine na šta to liči. Onda sam vremenom sebe naterao da to čuvam i sada ih više ne bacam, a ja moram da budem relativno zadovoljan, mene to prolaze i nije mi neko iznenađenje. U stvari samo završiš uspešno neki posao pa imaš ono ko najzad sam našao rešenje, najzad sam rešio tu krštenicu, taj zadatak koji mi dat. A oni se iznenade jer... Ja sam neposlušan ilustrator i nikad ono što oni očekuju od mene, taj posebno za decu je počelo, jer možeš Bobe da uradiš neko cveće, za šta? Za ljubavnu poeziju o cveću, pa nije nego ljubavna poezija, pa kakva?
pa treba nam cveće, za šta bre, za ljubavnu pesmu, o čemu, i to je trajalo jedno pola sata, gdje sam shvatio da ona hoće samo da nabaca razne moje crteže, ja to ne radim, nego oni kad očekuju cveće, ja im nacrtam što najčudnije izvučem iz te priče i to akcentujem, tako da ih uvijek izneradim i oni najčešće se obraduju, a nikad se ne nadaju tomu što im donesem. A da li sada to prati i adekvatno plaće? Što je potpuno nebitno. Nije isto. Nije isto, ali ako neko to zadovoljstvo ne pokriva adekvatno? Nikada nije adekvatno pokriveno. Satisfakcija, ovo zvuči užasno patetično, ali satisfakcija su ovi ljudi ovde i još milion puta ljudi koji isto kao ja teško me podići iz kreveta, ali ima ih na Facebooku i na internetu prati. Radio sam za strance, donosao im gotov rad, stavio sam na sto, oni su rekli ok, isklonili ga. Onda sam ja se vratio, krenuo sam iz sobe, onda sam se vratio i pitao sam, nemoj da mi kažeš ok, nego da li je to dobro. On je rekao, nemam nikakav problem, isklonio ga. Ja sam opet probao da izađem i onda opet se iznerviram i opet se vratim. Ne pitan te da li je dobro, nego da li je to neverovatno, ne mogu da verujem da ste uradio, ti si heroj, kako je ovo dobro, nikad sam u životu ništa ovako dobro dobio, ovo je najbolje na svetu. A on me gleda onako, čovjek, pa da li mi tebe tako plaćamo? Užasno je problematično kada ti je biti najbolji posao. Ovde, kad si najbolji, si heroj i neka, zašto me uostalom zovete ovde? Zato što tako crtam. Na zapadu je to radno mesto i tamo te niko ne intervjuiše zato što si dobar, nego tamo dobiješ pare. A onda mora te pare da upotrebiš da bi spašavao pingvine ili usvajao decu ili otkud znaš šta radio, da bi bio heroj. Ja sam ovde heroj i bez da dobijem i uplaćujem te pare. Tako da, znaš, lova nije cilj. Cilj bi mogli da budu ovi ljudi, cilj je moj zadovoljstvo, ti to radiš proto što radiš, a ne zbog para. Pare ako dođu, lepo je, užasno volim pare, ali Bože me prosti. To znači da si slobodan? Boriš se slobodu, valjda, kad bi bio slobodan, ne bi i da je radio. Mislim, trudim se. Ne, mislim, slobodan u svojoj struci. Ili bi te drže vezano posle ovog razgovora. Pa, slobodan se, mislim, zeznute. Svakog nas prevare malo, pa te pitao ja što nemaš, mene povremeno, majka, ono kao, a gde ti Mercedes, znaš, i onda se ja sav nasakiram, onda shvatim da niti znam da vozim, niti znam da bi ga parkirao, niti znam šta bi radio s njima, šta će mi Mercedes, znaš, setiš se, imam ono klasično pitanje, zamisli da kupiš veći stan. I onda ja, Bože, ja imam jedna soba koju nisam ušao 14 godina, šta će mi veći stan, šta bi radio u velikom stanu, trčim go kroz kuću, znaš, povremeno se nasekira što nemaš više para, ali u principu imam dovoljno. Ne treba mi kupiti još jedne patike. Šta da radim sa ovim, onda ko kupim te, znači ne. Govorili smo o tome i da je bilo i takvi slučaj da su ti groblje mesto nudili. Niste. Jer jesu? Ja groblje mesto imam. Pošto se zovem kao moj deda, tako smo mi dogovorili da na grobnom mestu u Pirotu postoje već nadgrobni spomenik kome piše Dobroslav Živković, samo ćemo napišemo dva. Da lupimo kao Wolverine, onako dve crtice i to. A onda mi je Buraza rekao, ne možemo, mora pišem na ova dva grobna mesta, će da leži Bob Živković, nam ga stanem u jedno grobno mesto, meni će da trpa i parcijalno, u porodičnoj grobnici. Da, nešto slično smo rekli kako je Vincent van Gogh prolazio pored groba svog brata, gde je isto tako pisalo. Isto ime. Dobro se Žeković. Bože što je nas ima. Sa Jasminom. Jasmin kom? Jasmin kom? Si najviše izga knjiga radio do sada. Da, Jasmin kom. Ona mi je, ja volim... Za mene crtanje i dalje, da, novac nije benefit, crtanje je lična stvar i ja to radim za sebe. Kao i druge stvari, kao knjige koje čitam, onda volim da uvolim nekome, moraš da pročitaš ovu knjigu, pošto se meni sviđa, kao i filmove koje volim da gledam, onda tebe teram da, postoje čitava gomela ljudi, kada se pojavi novi film, se krije od mene, jer ja ih onda teram da idu u bioskop, jer se meni sviđa film. Tako je isto i crtanje, onda volio bi da zajedno radimo neki projekat, Jasminka mi je dobar lični prijatelj, onda prosto volim sa njom da radim i knjigu. Ajmo da radimo nešto zajedno, to je taj poziv, ali to je kao da idemo da igramo klikere.
prosto, ajmo da se igramo zajedno. I onda sa njom je lepo raditi jer mi je druga. Ali sa njom ili sa izvršnom kućom koju ona zastupa, verovatno je išli na neka druga mesta, sem klikere. Znači, neki sajmovi knjiga i tako. Ne? Ili na neka druga lepa mesta. Ne znam što je pije. U kafanu. Ne, u neke druge zemlje i tako. Jesmo išli? Pitam te, da li si sa... Ja retko putujem. Mislim, ne, putujem prečesto za sebe koji mrzim da putujem, ali... Pa ne. Mislim, družimo se u Beogradu, otko znam. Ali na ovoj sajmu... Oni su... Ona ide, ona je... Ona lakše kontaktira i lakše komunicira, tako da ide češće od mene i odlazi na razne festivali, valjda i zato što je žensko, mislim, treba mene spakovati negde, njoj valjda lakše se zbrinu, tako da ona ide češće, a ja izbegam, ja koliko god mogu iskiviram puteve, tako da ona ide. Ona ponekad mene ulovi, sada dolazim u ovakve razgovore i predavanje po bibliotekama i onda idemo zajedno, ali u principu to je više, zaista je privatno druženje, onako, idemo na palačenke kod nje i idemo u bioskop sa onom, to je. Kako su uspeli da te spakuju za Japan? Za Japan? Japan vam je... Japan je bilo moje pitanje da li smo pregusto naseljeni i da mora da smetamo jedan drugome ili postoji bolja alternativa od toga i onda sam išao u Japan sa željom da vidim da li su oni zaista drugačiji od nas, pod jedan nisu i pod dva da li postoji društvo koje može da funkcioniše. Prvo mi je pokazano tako što je Japanac bio pre 15 godina u Srbiji i pre 15 godina smo se mi upoznali i on je mene pitao, ćeš da ti bude menadžer, ja sam rekao, budi mi dva menadžera, mislim, kako ti kažem, svaki posao koji nađeš, dobit ćeš određenu količinu novca i on je dete, mladi je bio, on to trutko je završio fakultet i vratio se u Japan i javio mi je, nisam uspio da prodam u Japanu tvoje crteže, znam, Akira, nije lako to, ali idem u Indoneziju i prodaću tvoje crteže, bit ćeš bogat, užasno mi drago, evo već se unapred radujem. Nisam prodao u Indoneziji, znam Akira, nije to lako, ali idem u Kinu, bit ćeš bogat i užasno u Kinu. Bravo Akira, ja se jedva čekam. I tako 15 godina. Svaki put kad mi saopšti gde me nije prodao, on mi takođe pita kad ću ja dođem u Japan. Ja kažem, evo odmah, samo čekaj malo i tako dalje. Ja sam previše debeo da bi bežao. I onda kad me 15. put pitao kada ću dođem u Japan, ja sam se okrenuo i rekao mu, aman dete, skloni mi se sa grbače, to košta da putujem, košta da dođem, košta da boravim, mislim, nema te pare, grdio me Doru što nisam naplaćivo, nisam bio spreman i onda mi je on poslao mail i rekao, nemoj se uvrediti, pričam da bi samo saznali kako izgleda normalan svet, nemoj se uvrediti, ali ovo je moj CV. Na njegovom CV u njegovoj biografiji je pisalo da je završio ekonomiju i onda da je bio menadžer, umetnički menadžer u Japanu, umetnički menadžer u Indoneziji, umetnički menadžer u Kini, umetnički menadžer u Australiji. A Kirill, ti me nigde nisi prodao. A pa da, u tome je, kaže tri, kaže, moja firma je tražila nekog ko bi bio copyright menadžer, ali da ne bude uspešan i skup, nego ambiciozan i mlad, da bude neuspešan. I onda ga je Sony kupio da bude junior copyright manager i onda je on postao senior copyright manager, pa je bio chief copyright manager, onda je došao TV Tokyo, pa ga je otkupio i sad sam glavni producent njihovog TV programa, tako da moja firma bi ti platila put i boravak koji... Osim što je užasno lepo što su mi platili put i boravak, bio sam fasciniran logikom da su oni tražili da je, znači, neko uspio da proda boba u svim tim zemljama, njegova cena bi bila prevelika i oni nisu bili spremni da to platili, nego su tražili nekog mladog, ambiciozno, koji nema rezultate da bi bio dovoljno skup, nego samo da ga vide da se koprca i da hoće da radi nešto, a onda da ga oni obuče i evo ga, čovjek je sad uspešan i bogat zbog toga što je pokušavao i nije mogao da mene proda, tako da... Svako ko me ne bude prodao imat svetlu budućnost pred sobom u Japanu. Ali ima još jedna interesantna priča oko hrane u Japanu. Ajde i njima ispričaj to, pošto je jako interesantna priča.
Interesantna priča počne tako što nemojte ništa pričati sa Dorom, ako vas odvede na tvrđavu, nemojte ništa govorite s njim. Sedite da ljeljaju i ćutite. Sve što budete rekli biće izneseno javno pred ova dva mikrofona koje ne rade. Kažem, Akira, reci mi, molim te, ja sam trapav i brbljiv, ako postoji ikakva greška koju mogu da napravim, ja ću sigurno to da uradim, i ako postoji bilo što je tabu, garant ću da obodem ja iz prve. I on mi kaže, sve drugo je manje važno, vodi račun oko hrane. Njihov strašno lak socijalni običaj je da ih povrediš tako što ćeš da ne pojedeš hranu. Ako ti hrana ostane na tanjiru, to znači hoćeš da mu nešto poručiš. Tako da su svi obroci su, u stvari jedan zaloga je, tako se naruče, zaloga i pozaloga i da ne bi ostavio. Ako hoćeš da ga uvrediš, naruci zaloga i nemoj ga pojesti, to znači nije ti se dopala hrana. Znači, kada naručiš, pojedi. Tako da mi unapred kaže šta ne jedeš. Ja kažem, ne jedem iznutrice, prosto ne želim da znam, nemoj ništa od iznutrice da mi daješ, ja imam mentalni problem da stavljam crevo u usta. I odem u Japan. I on me vodi kod njegovog poznanika koji ima restoran pored Tokija, u selu, sve deluje onako ninja, svi su tu i sve kako u crtanim filmovima, i ja sedim i ona žena sa prostirkom, svi tučimo, klečimo dole na podu, ona nam donosi hranu, stavlja ispred i ja dobijem kreč, belu boju lica. Imam deo koji ti nisam rekao, sad ću njime da kažem, tebi zakazano nisam rekao. Ja jedan kupus sa štapićima, jedan kupus i cvilim. Ovo u moja usta neće ući. Svi za stolom, ne za stolom, za podom. Svi koji se valjaju sa mnom na podu su izbezumljeni. Šta je bilo? Nikad u životu ovo u moja usta neće ući. Bobe, šta je problem? Pa to nije iznutrica. Akira, ovo su živi puževi. Ali morski. Akira, jedi ono što se ne jede, si normalan. I dok mi se raspravljamo, da li sam ja njemu naglasio da ne jedem morske puževe, a ja kažem, ja ću jesti celo večer samo ovaj kupus i vi niste normalni, ja sam lepo rekao sa svi Japanci psihopate, a devojka koja sedi sa nama, kažem, Bobe, ne znam kako da ti kažem, reci, to što jedeš, da, to nije kupus. Ali ne znam, mrdim se odavde. To sam, kažem, pošto sam ja čovjek, ja sam jedini slepi ilustrator u zemlji, svaki od tih onih krpica kupusa ima male oči i mala usta koša. Trebalo mi dva dana da odem u WC, nisam smeo da idem, jer, bože šta, ako je to poraslo, male bele ribice služe pored puževa. I bio mi zabranjen ulazak u McDonald's. Rekao si mi i da ovo je tvoje neverovatna HD, ima neki ilustratori koji crtaju bolje od tebe, po tvom nekom mišljenju, da postoje neki ilustratori koji dolaze i da su neverovatno talentovani. Nešto da kažeš i publici o njima. Ja nikad sam znao za njih. Koji su to ilustratori? Sva deca su danas talentovani od mene. To što si ti upoznao, rekao si mi da si neke talentovane ilustratore upoznao i Sarajeva. Samo se sećam što nismo pričali o seksu. Sve drugo mi je potpuno, sad samo to razmišljam, bože, šta sam sve mogao pričam i šta bi rekao se mi iznao ovde. Svaka rečenica počne sa rekao se mi. Ima ih puno. Sad je bio u Beogradu, ja dolazim iz Beograda, tamo je gostao Enes Ćisić koji radi. To je mladić koji je odrastao za vreme borbe u Sarajevu i odrastao je, to je bila dirljiva priča jer je, ja pričam o mojoj trojici iz likovnog i mojoj profesorki koja me maltretirala, a on ima priču, isto ovako predavanje, u kome priča da je detinjstvo proveo tako što su ga roditelji slali, pošto su drva nestala u Sarajevu, onda je njegova mama kuvala na knjige. I onda, pošto je on išao u tu školu koja je srušena, onda su ga slali da ide da skuplja, da nađe knjige po učionicama razrušene i da donese da bi mama kuvala. I onda ga prebiju jer otkriju da on nije donos sve knjige da ona skuva, nego krije knjige, to jest najčešće je krio stripove da bi ih čitao. I onda mama ga prebije što je sakrio, a nije dao da kuva.
Ali kaže, a to sad priča ima na YouTube-u snimak, a priča iza je srušeno Sarajevo, mrtvi ljudi i tako dalje. A onda kaže, ali od svega toga sam više od stripova sam cenio, imao su knjige naučne fantastike, onda one se duže čitaju, a ima strane knjige koje se čitaju i imaju unutra crteže nekog stranca, Boba. I onda pokaže ovako, posle srušeno Sarajevo, onda moji crteži. I onda, kaže, onda sam mislio da je to stranac, a on nije stranac, on je naš čovek u Sarajevo. I na kraju je sad završio, i da, i onda je on crto po Bobu i sad radi u Marvelu, radi reboot Avengersa, reboot Spider-Man, radi Original Sin, je vada njegov ceo serijal, tako da je prosto uspešan čovek u Sarajevu. Ima gomila, svaki mladi čovek je maltene talentovaniji od mene, postoje, jesi ti birao takve ilustracije? To je ja imam i deče ilustracije. To je pogrešan folder. To je skinuto sa tvog... Imam 15.000 dečih ilustracija u džepu. Ovo su 14. Tako da ima strašno puno mladih ljudi. Ja sam glasniji od ostalih, ja sam deblji od ostalih, meni padaju, ja sam hrabriji, meni padaju više gluposti na pamet i prosto ima me duže, tako da sam ja već... Bila je slatka scena, ja ne volim Beograd zato što je bila pozorišna predstava i izašli su glumci iz pozorišne predstave i ljudi su sačekali glumce u foajeu ispred sale i prilaze i se čestitaju glumcima koji su glumili u predstavi, odrasle predstavi i čestitam, bila je divna predstava, prilazem i ja i čestitam i nekomu sad šapne kosom. Ma jeste vi Bob Živković? Jesam. Ona i Bob Živković? Da. Jao, što mi je drago, moj otac je obožavao vaše knjige. Taj! Tako da, strašno. Tako da, zato mene znaju više. Deca tek treba da dođu na red. Ne mogu se probaju od mene, ne vidi ih od mene, ja sam predebeo. Eto, još kako ima deče ilustracije, da. Ima Aždaja, ima i drugih radova. Kad je bio Jugoslav Vlahović, moj gost, rekao je kako mnogi ilustratori ne crtaju erotiku. A eto, hteo sam da mu pokažem da ima i pokvarenih. koji crtaju erotiku, ili ja? Ja ne crtam politiku, da. Politika mi ide na nerve i političare mrzim i to mi je onda, to se ublatiš kada pipriš njih, tako da mi je to onako neukusno. U principu radiš, većina stvari je smešna, tako da ja radim i erotike kod mene smešna, mislim da čak i nemam ni jedan ozbiljan erotski, nego uvek se sprdam s tim stvarima. Jedina stvar sa kojom se ne sprdam je politika, pošto mi to tužno nije smešno, tako da to je jedino što, na šta se ne mogu zezati. Ova malo pre ilustracija je bila jedina pobuna na Facebooku, na internetu, na socijalnim mrežama, su hteli da me linčuju zbog one mačke, tako da, neko je probao da me odbrani, on crta i decu tako, kaže, neka decu, neka, ali nemoj mačke da dira. Tako da. Ja sam, dok sam gledao ono sve što si radio, mislio da si manje crtao portrete nekih ličnosti, a posle sam otkrio da zapravo imaš jako, jako puno portreta, od Deda Mraza pa do Supermena i svih ovih naših poznatih i svetskih i domaćih ličnosti. Ali deca su naravno ono što najviše verovatno si radio i za kreativni centar kao tako i za zabavnik, ne? Od kad si saradnik zabavnik? Zabavnik je od 1989. godine do pre godinu dana. Preko 20 godina sa njima. A kreativni centar je od 1992. godine, pa evo još uvijek radimo. A sa zabavnikom više? A od 1982. pa do 90. godina sam radio naučnu fantastiku, tako da... A sa zabavnikom više ne? Zabavnik je u teškoj situaciji, finansijskoj, to je, a valja su svi tako da... Evo, ovde ima dosta tih poznatih ličnosti.
ne postoji tema koju radiš, nego u stvari zavisi ko ti naručuje. Dok je bilo tržište za naučnu fantastiku, dok su davali beletristiku, onda su me zvali za beletristiku. Ovo je bilo za kupus, šta god. Tako da u principu zavisi šta ti traže, tako da nemam ja svoje teme, nego u stvari šta tekst je provokacija, tekst je izazov. Kada smo se pripremili za ovaj razgovor, rekao si mi da imaš i određene pripremljene neke CD-ove i samo ilustraciji. Znači, o onome šta je dobra ilustracija, šta je loša ilustracija. Ovde ima jako puno mladih koji verovatno studiraju grafički dizajn i nešto slično što se zove ilustracija, pa šta bi mogao da im saopštiš, bar ukratko nešto o ilustraciji? Negde na kraju, kad se ja već mučio i uspio da formulišem šta ja to radim, ja sam to zvao neposlušnost, a Steve Jobs je to dao kao neki zakon i to je bio ovde neki od kanona u Apple-u i to još uvijek stoji kao kanon u Apple-u i to možda vidite. On je to formulisao da kada piše da je firma Apple, onda ne postoji znak. Kada imate jabuku, nikada nećete vidjeti reč. Ja sam reč koja nedostaje u knjizi. I u principu ilustracija je ono što vam fali u tekstu. Postoje trend da ljudi ilustruju ono što je napisano. I to je meni delovo kao jedna od onih najstrašnijih stvari na svetu, to je ona uputstvo za povraćanje u avionu. I znate, kad letite u avionu, u džepu ispred vas u sedištu, imate papir na kome je nacrtano u slučaju da avion počne da se ruši, a vi povraćate, onda se kesa uzima ovako, onda se kesa otvara ovako, onda ovako uzmete i ovako povraćate. I onda se ja obsesivno svo vreme leta razmišljam da ću umriti pored idiota koji ne zna kako da povraća. I on mora da ima uputstvo kako da stavi kesu i sad zamišljam, šta ako mu uzim uputstvo, će da trpa ovako na glavu. Znači, prosto čemu služi taj crtež, kako se kesa stavlja na usta, ako Boga znaš. I ja ću lagano da umirem, a vi slobodno. Tako da je ilustracija kontra toj kesi. Znači, prosto ono što se ne kaže i ono što ne znate, bi mogo da ilustrujem. Ako je to već napisano u tekstu, onda nema potrebe da to crtam. Zavisi od autora. Jasmika je moja bliska saradnica i ona mene zna i ona ostavi nedorečen tekst. Ona kad nabraja, ona nabraja na stole, bilo to, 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 i onda meni doda i stavi krastavac. I onda ja nacrtam, umjesto svega što ona rekla, da stavim krastavac, jer ono ostalo je ona rekla, pa onda znate iz teksta, ja sam samo dopunio crtežom. To je jedna varijanta, druga varijanta koju možete da crtate je da se sukobite sa pisem, to je kad pisac lupeta, onda vrlo često je moja ilustracija, jes, ti će mi kažeš, a šta je sa ovim, pa onda nacrtam moj odgovor na tekst. I najređe, i to je najlošija ilustracija, kada Voja Žanetić piše tu vrstu knjige, Voja napravi tekst, on ima isti smisao za humor kao ja i iste stavove, i onda sve što on napiše, on dopiše do kraja, ja nemam šta da dodam, mogu samo da ponovim ono što je napisao i vrlo mi je neprijatno da crtam njegove crte, to je prosto, sam višak u toj knjizi. Spomenuo si Voju Žanetića, on je bio deo ekipe Tim Talenata, još dok smo radili u Sači i Sači, sa Mićkom, ne? Je li tako? Nije. Nije, on je došao odvojno od njih. Mićko je bio Jasmika i Vlada Petrovića. Da. On je bio deo Indeksovog pozorišta. On je pisao Indeksovog pozorišta za vreme Miloševića. Ali sklopile su se kockice da jednog trenutka u Sači i Sači se stvori jedna ekipa jakih individualaca i timova, da tako kažem, koji su kreativno radili i bio si i ti deo takvog tima koji su doneli puno nagrada samoj agenciji, ali i tebi kao pojedincu
zadovoljstvo. Ne? To je bio azil za preživljavanje 90. godina. Mislim, još uvijek su mi svi prijatelji faktički odatle. Da. Tako da, lepo mesto se skupili ljudi. Pa dobro, uvijek postoje neki takav nukleus da se, oko čega se skupe ljudi. Ja se sećam kalendara koji si crtao za svaku nedelju po neku ilustraciju. Ovo je prvi od crteža iz tog perioda koji vidim. Inače, sve nestali su. Mislim, ako ne računamo na Cipiripi, Pevaj mi Cipiripijski i one Rumka Sato i... Da. Ne znam koje. Još. Proizvode. Da, za Zoološki vrt. Ovi susreti koje ja organizujem sa ilustratorima, karikaturistima, fotografima i primijenim umeticima su u okviru Novi Sad, Grad kulture za 21. godinu. Želim da ti predložim nešto sada ovako javno, da napravimo jedan izlet u Temišvar, pošto si išao svuda po svetu, ali ne znam da si bio u Rumuniji. Kada? Da li si uopšte bio u Rumuniji? Aha, nisam. Nisi, eto, prilike da odemo do Temišvara. Neki put. Ne, sad uskoro da to napravimo, jedan izlet. Znaš kako to zovemo ja i Jasminka u septembru, pošto ja kad mi kažeš može sutra, ne može ništa, sutra ništa ne može i ne može ništa večeras, ubiću se, ali kad kažeš može u septembru, u septembru može, i onda jedan dana dođe septembar, kuku meni, ano sad na roku obaveze, tako da, ako nije večeras, idemo u Temišvar, svi. Idemo septembra. Sa oba mikrofona. Temišvar. I ovim koji se krije odavde, šunje. Da napravimo jedan kontakt sa njihovim umetnicima, je li Temišvar postao grad kulture 21. godine, pa eto u Sarajevu studenti na akademiji imaju završnu izložbu, prave diplomski njihovi, na njihovoj akademiji umetnosti je, studenti skupljaju ljude iz celog sveta, tako što pozovu i pitaju da li hoćete tog i tog vašeg umetnika da pošaljete kod nas. Jedino Srbije, naravno, nije platila meni put, nego sam se cimao sam, ali iz Amerike su pozvali, američka ambasada je finansirala Amerikanca, ovo iz Norveške, ovo odavde, i skupe gomil umetnik u Sarajevu. Ne znajući nikog drugog. U Zagrebu to isto ljudi rade, prave festival dečje knjige, imali su problem kako da finansiraju nagradu, onda su rekli, a šta da im damo, kakvu nagradu da damo za dečju knjigu za pisce i za ilustratore, nemamo pojma, pa nemamo pare, pa nemaju ovakav ćup, nemaju onakav ćup, pa šta da im damo, šta da damo, i neko se iznervira, kaže dajte im ovcu. Kakvu ovcu? Pa u kutiji im dajte. I njihova nagrada se zove ovca u kutiji. A nagrada je, kako izgleda nagrada ovca u kutiji? Pa imaš kutiju i unutra ti ovca, koju štrika neka žena tokom godine, štrika ovce, i onda daju te ovce. Ja imam dve ovce, sam užasno sretan pastir, ja sam dve godine, sam najbolji hrvatski umetnik, dobro sam Bob Živković, krio, no dobro sam da ih ne grde, ali sve ovce su kod mene. Ne znaju, Sarajlije ne znaju za Zagrebčane, isto u Puli postoji festival, Slovenci zovu, Makedonci, uporno neki dom kulture u Makedoniji pokušava da organizuje, postoje nukleusi, ljudi koji rade predivne stvari, ali prosto se nekako nisu umrežili. Ja, pošto sam psihopata, pa više vremena provodim internetom nego uživo, ne mogu da prosto se adaptiram na, da kada izađeš sa fejsa, ljudi se među sobom ne znaju, ono, sviđa mi se ideja da se umrežiš sa Temišvarom, pa to bi, ali umrežimo se, bilo bi divno da svi ti ljudi zajedno kontaktiraju pa se napravi cirkus. Da, ali uživo, uživo, ne samo preko Facebooka. Dobro, i uživo, ako mora. Da se upoznamo sa njihovim umeticima i naravno da i ti... Ovo je rađeno za Novi Sad. Evo. Ovo je, to je neposlušnost i to je, i čekaj, nema da okreniš. I onako ne možeš dok, ne umeš, ne boj. Zvali se mi i kaže, Bobe, vi ste prava osoba za nas, to mi rade stalno. Pa to je rekla policija, pa to je rekao predivni, vi ste jedine, vi ste prava, naš direktor se sastavili, mi smo se svi sastavili, odbor direktora, i mi smo svi rekli, pa ko bi to mogo da uradi, ko je, a onda smo svi rekli, pa naravno, pa Bob Živković je ko rođen za to. Za šta?
mi smo firma ta i ta, mi proizvodimo preparat protiv gljivičnog obolenja kukuruza. Ja prava osoba za vas. I radio sam preparat protiv gljivičnog obolenja kukuruza, prvo sam pitao šta je gljivica, šta je kukuruz i šta je preparat. A onda su me Novosađani zvali, Bobe, vi ste prava osoba za nas. Ja sam ubeđen da sam prava osoba za vas, a šta treba? Mi smo baletska grupa. I šta hoćete da ne mogu da shvatim, ono, ne, nigde sebe ne vidim u tome, pa bi mogli da radite plakat za našu predstavu. Jo, Bože me prosti, pa mogu da probam, otko znam, nikad u životu nisam video ništa od baleta. Dobro, a onda me spusti slušajca, onda ja se sekiram, onda mi zvoni telefon. Bobe, nešto vam nismo rekli, šta? Sponzor su nam gaće. Ne razumem, firma koja pravi čipkaste gaće nam je sponzor. Dobro, je bi mogli u vaš crtež da ubacite gaće negde? Gaćete? Pa čemu se radi u vašoj baletskoj? Pa mi o čemu se ne radi? Pa šta radite? Pa skakuću, pa... I šta se radi da crtam baletanke gaćeva? Pa kako bi mi mogli? I vrati sada. Ovde je malo teže. Evo, to je. To su... To je na mom CD-u, na tom CD-u nemaš. Na mom CD-u ima... To je serija, ja sam napravio knjigu. Mislim da ima nekde oko 140 vrsta gaća. Prosto, kako ti kažem, ok, ako one, ali gde su tu baletanke, pa one skaču tamo na onome, a ja crtam onda gaće. Onda sam crtao razne vrste za gaće, ima 140, ima banatske gaće, ima ovakve gaće, ima političke gaće, ima ovakve, onakve. Onda su oni to, nisu bili sigurni kako će da uspe, onda je ta knjiga bila užasno popularna, a onda su mi javili, kaže, šta imamo, Bobe, problema sa predstavom, kakve? Pa kaže, ljudi dođu na predstavu, uzmu knjigu i odu sa predstave. Tako da sada, to je to poslednji podaci je predstavim, oni ih sad daju na kraju predstavite, ne bi pobegli, koji izdrži džipanje, evo, to su sve te gaće, da dobije knjižicu. Tako da... Ajde, skloni se. Nema gde da skloni. Tako da je to za Novi Sad. Ovo je za Tuzlu. Nemoj da nas uznemiri da te gledamo. Razgovoru nikad kraja. U svakom slučaju, bez obzira na ovu prezentaciju i što je se naš gost odazvao ovom razgovoru, mislim da Bob Živković bi trebao, ali ne zavisi samo od njega, naravno to, da bude i na neki drugačiji način prezentovan u Novom Sadu sa jednom većom izložbom i za to će biti, nadam se, i prilike. Ja ću sada ostaviti malo i vremena za vas, ukoliko želite da mu postavite neka pitanja, a siguran sam da u publici ima takvih koji žele nešto da, pa izvolite. Izvolite. Jeste li animaciju? Ja ovo radim za sebe. Provokacija je jednaka, i to sam dugo vremena tražio metaforu, jednaka kao bilo ko od vas kada nađe okrštenicu. Znate, imate ono vodoravno, reč, četiri slova i onda se zastaneš i meni je identični problem kad mi date bilo šta, gljivično obolenje ili baletsku predstavu, vodoravno četiri slova, ne znam šta, i onda se setiš i u trenutku kad se setiš koja je ta reč, prestaje izazov. Ostatak je vrlo dosadan posao. Postoji legenda za vreme bombardovanja Beograda, sam uradio tri knjige, onaj tekst za početnike, viceve i bajke, i onda je moja sestra došla i uzdahla, da imamo sreće da je nuklearni rat, ti bi karijeru napravio,
jer onda je bilo ljudi kod mene i nije mi bilo dosadno, oni dođu svi kod mene, ja popalim sveće i crtam na stolu, a bude gužva i onda mi nije dosadno, jer ti kada smisliš šta je odgovor na ono gljivično bolenje, onda treba da sediš dana i dana i da vučeš crticu po crticu, crticu po crticu, to je smrtno dosadan posao i tu nema ni lepote ni radosti, nego prosto fizički da provedeš užasno dugo vreme za stolom. To sve puta hiljadu je animacija. Pa mi nije tako, trebali smo raditi nas dve jedan sport, pa se rekao ne možemo da raditi. Da zašto, vidiš da. Pa u principu je puno posla. A nije dosadno. Pa, da. Tebe zabavno. Ja pokušavam da što pre pređem na sledeći zadatak, ono, kako mi rešiš, mogli bi da nacrtamo gaće i odmah ja mislim šta radim sa kukuruzom. Odmah odem dalje u glavi, ja. Izvolite. Spustili ste ton ispod, slepi miševi su poleteli. Opet će da me gradi čovek. Kompjuterom? Brže. Ja sam, prošle godine sam kupio tablu i izbacio Photoshop iz 94. godine sam imao. Prosto, zato što mi tu sve setovano i nisam morao ništa da menjam i znam gde mi se nalazi koji tools i prosto mi to bilo najlakše. I onda su me grdili i grdili, prosto nema potrebe za boljim. I sada zbog table sam uzao bolje i nerviram se užasno što mi usporilo, jer ja pokušavam da završim da igram igrice. Mebius je bog i sad u Japanu, Japan ima dva muzeja, za ovaj drugi sam platio 500 evra skuplju kartu, i Akira je platio 500 evra skuplju kartu, sam tražio da odem u taj muzej, od nede februara, marta, kad smo se dogovorili da bi ja došao u Japan, prvi slobodni termin je bio 3. oktober, ne znam kad mi je majka rođena, znam da sam bio 3. oktober u muzeju Miyazakije, Ghibli studio. 3. oktobar je bio prvi termin kada je moglo da se uđe. Zašto? Što Japanci ne dozvoljavaju da uđe koliko god hoće ljudi u muzej, nego može bude samo ograničen broj da ti ne bi smetali kad priđete nekome dahće za vratom. Tako da je prvi slobodan termin bio 3. oktobar i onda se pojavio, ali u muzeju stripa, koji je veći od bilo kog muzeja, a Beograd nema ni jedan, postoji kafić ispred muzeja, u kafiću su stolovi, i Japanci šta god da si radio, ključići da ono je vuko jednog belca, Akira nosom sa sobom, da bi pušio, jer Japancu je neprijatno priđe ako je belac tu, nego on, ovaj belac stoji pored njega da stražarim, da bi on zapalio cigaru i onda ne može policajac da viče na njega. Ali je prišla žena i rekla, hoćete reći, šta je rekla? Rekla je, kaže, hoćete reći vašem gojaznom drugu da prekine da liže zid. Na zidu je Mebius crtao rukom. I to je potpuno bio religijski. Sediš u restoranu i najveći umjetnik svih vremena iza tebe je škrabao. Pa nemoj da pričaš da je to njegovo i da ja sad pipam ručicama.